Ja sam Milan Antović iz Pravne službe Zavoda za zdravstvenu zaštitu radnika Železnice Srbije. Moje očekivanje su ispunjene što se tiče današnjeg seminara. Mogu da pohvalim predavača koji je izuzetno elokventan, sve što je potrebno, sve što je bilo nešto problematično, što je potrebno bilo objasniti, ukazati neke probleme je objašnjeno i to onako baš profesionalno, tako da što se mojih nekih očekivanja, čini mi se i ostatka kolega koji su bili prisutne, da je ispunjeno i da naravno smo prezadovoljni sa ovim seminarom i naravno učestvovat ćemo i svakom budućem seminaru. Ja sam Dejan Milosavljević iz Kliničkog centra Vojvodine. Utisci sa današnjeg seminara su pozitivni. Seminar je ostvario moje očekivanja. Dobili smo objašnjenja stručna na sva pitanja koje smo imali i sve eventualne nejasnoće zbog kojih smo i došli ovde. Sve preporuke, vidimo se i neki sljedeći put.